Nama je pre svega drago da kao institucija koja je jedna od najstarijih u regionu budemo deo ovakvih akcija i ovakvih aktivnosti Color Press grupe, jer verujemo da one jesu jako važne i da podižu svest o tome koliko su knjige, čitanje, izdavači, čitaoci važni i bitni. Oni su bitni nama u institucijama kulture, pa i bitni su i muzejima. Ne samo što mi imamo našu izdavačku delatnost, nego ljudi koji pripadaju tom svetu svakako jesu i naša publika. Što se tiče Evropske prestonice kulture, to je tema o kojoj se mnogo govori u poslednje vreme. To je nešto što jeste događaj koji će obeležiti istoriju grada Novog Sada, jer jeste jedan veliki izazov, jeste velika mogućnost za naš grad i građane, jeste prilika da pokažemo svo bogatstvo i kulturnog nasleđa i savremenog stvaralaštva i da se potrudimo da se nekako na drugačiji način umrežimo, povežemo međusobno, sve u cilju da Evropi što bolje predstavimo šta je to po čemu smo posebni i jedinstveni. Fokus je puno, oni su svi negde definisani u aplikaciji, odnosno u takozvanom bitbuku sa kojim smo osvojili titulu u Briselu, ali to sve ide postepeno. I upravo Evropska prestonica CEDST nije događaj od jedne godine, to je proces. Od trenutka kad se dobije pa do te slavljeničke godine traje 5 godina i taj proces se jednostavno odvija i traje u različitim segmentima. Kineska četvrt jeste nešto što je možda trenutno najvidljivije, ali ima tu niz drugih aktivnosti, pre svega na edukaciji, na participaciji, na nekom prepoznavanju šta su to mogućnosti grada, šta su to mogućnosti savremene umetničke scene, šta su mogućnosti institucija i fokus će svakako biti na onome što jeste negde i u aplikaciji bilo važno, a to su dve nove godine. Ta posebnost naša koja se ogleda u tome da imamo i, da kažem, ovu novu godinu 31. i 13. i ta neka vrsta dijaloga između te dve nove godine, onoga šta one nose i kao nešto što može da privuče Evropu u Novi Sad.